Bože, dragi moji, dobar vam dan. Evo vas na kanalu Makine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednom slanom pitom. S jednom finom, rastisitom slanom pitom koja može vam poslužiti za užinu, za večeru. Zaista jako dobra, finog ukusa. Neke namirnice možete izmeniti ako ne volite i dodati opet nešto, ali je zaista, zaista jako, jako dobra. U pitu ide kačkavalj, ide malo mladog luka, ide tu još po nešto. Ostanite do kraja, pogledajte, vidjet ćete, baka je u pravu kao i svaki put kad vam napravi neki nov recept. Recept nije bio na kanalu do sada. Kreću, keceljice, idemo. Idemo još jednu lepu avanturu na kanalu Bajkine kuhinje i Dekine. Dobrodošli na kanal Bajkine kuhinje. Za ovaj recept bit će vam potrebno dva jaja. Dva jaja koje ćemo umutiti sa mikserom, a zatim dodati sve ostale sastojke. Pričat ću vam usputno šta sve ide. Dodajemo žumance. Zatim, 100 ml jogurta. 50 ml ulja. I jednu vezu crnog luka, mladog. Malo pešnjevog lista. 50 grama kačkavalja. I jednu do dve kašike rendenog kačkavalja. Sve ćemo to sad izmiješati, nadam se da ćemo moći. Ukoliko bude potrebno, dodat ćemo i malo mlijeka. Tu zapravo ide 150 do 100 ml mlijeka. Da, malo ćemo samo dodati. Ne valja napraviti mnogo retko, onda je puno tečnosti i potrebno je mnogo više da se peče. Ja sam dole stavila jednu malu harticu. Ali ćemo, ovo je 24 sa eto, sad sam zaboravila koliko beše. Treba da je, sad ćemo da vidimo. Dvadeset i dva sa 14. 22 sa 14. Znači, mala količina, vi ćete to sigurno napraviti veće. Kad budete isprobali recept. I kad vam se bude dopalo. E, idemo sipati sad fino to sve u pleh. Uključite na 200 stepeni i to ćemo peći negdje oko 40 minuta na 200. U ovu pitu možete staviti malo origana unutra u testu. Zatim malo kima odozgo. Kao što vidite, ja sam zaboravila da posolim, znači treba malo posoliti. Zato ću staviti krupne soli odozgo. Dragi moji,
Evo vaše bajke, duše moje dragi. Evo recepta jednog zaista fantastičnog. I evo da vi znate kako je ovo dobro. Ove su pite zaista fantastične, mislim, tu nema šta, nema pogovora. Pogledaj. Bravo. Pekla sam na 200 stepeni 50 minuta. Ja ne mogu opisati da je osjećaj. Koliko je dobro. Tako rastisita, tako ukusna. Eto, nema ni salame unutra, ni. Samo ima kačkabalja. I luka, mladena. Koja je dao pravi šmek. A kačkabalja je učinio svoje. Ali predobro. Predobro. Tako se lijepo ispekla. Nije gletava. Rastresita. Mirisna. Spolja hrskava, unutra kao duša. Zaista predobar recept. Eto, to je sve za danas. Naučili smo još nešto dobro, još nešto lijepo. Da napravimo jednu lijepu slanu pitu između obroka. Sedimo, gledamo televizor, nešto. Bolje je to pojesti nego ne grickalice, pune aditiva. Fantazija. Čekam vas ujutro ponovo sati sa novim receptom. Dođite opet da se družimo. A baka će već misliti šta. I moliti se Bogu za sve vas. Da nam Bog podari zdravlja. Da budemo samo zdravi. Tebi se Bože molim. Da bude mir u svetu. Da budemo srećni. Ako zapadnemo u nevolju, neka nam Bog pokaže pravi put kako da se izbavimo. Prijavljujte se, družite se. Družite se, pišite jedan drugome. Stvarajte prijateljstvo, dragi moji. Bićete srećni. Nećete biti sami. To je sve. Hvala još jednom što ste me pratili ovoga puta, a nadam se da ste još nešto lijepo naučili. Čujemo se ujutro. Duše bakine drage. Prelep recept, verujte vaše bajke. Kako?